Evo ga, kraj utakmice, 5-1 sam pobedio posljednju utakmicu za Ramosa. Znači, bilo je bukvalno lagano proći sve ovo, nego me mrzelo da igram, jednostavno to je to. Lagana pobjeda i da vidimo ko će doći u peku ovom. Došao je, Andre Gomez, ovo je odlično čak. Može da posluži, može da vredi i idemo naravno na glavnu temu ovog klipa, a to je Sergio Ramos. Znači, evo, početka samo ćao svima da došli na ovaj klip na ovom kanalu. Znači, danas uzimamo Ramosa i ostavite obavezno sub, evo ga, to je to. Stigao je Ramos. Ostavite obavezno subscribe, idemo lagano ka tih 15.000, tako da, samo lagano, sad ćemo vidimo šta ovdje imam još od ovih stvari. Zeznuo sam se. Idemo na kampanje. Claim 75 poinca, tako da biće nekih 500 posle ovoga, kad pređem i vas tek dve utakmice, tako da super. Odlično, 500 poinca da kažem da imam. Sljedeće ćemo raditi i uzimati Silvu, evo ovako, idemo na tim. Pa ja mogu čak i ovako da uradim. Meni je čak ovo najbolja opcija. Sad imamo ovako. 94, 95, a ja samo ovako ćemo da uradimo. Da damo mi skill Ramosu. I neće igrati beka uopšte, ajde imamo samo. Dobro, odlično, ajmo još jedan i mislim će biti još jedan ili ne. Ili ćeš malo faliti. Imamo odlično. Level 7 čak, tako da super. Dali smo dosta coinsa, ali 97 Ramos. Vidite vi ovu zverinu. Vidite vi ovo. Neće nam biti 96 overall team, ali nema veze. Vidite vi ovo, 97 Ramos, 105 defending, znači 87 sprint speed. Stvarno super. Sad, da imamo koliko treba treninga. 200.000, onda je 114. Samo da imamo da li bi imali. Ne bi. Ok, nema veze, nije to ni bitno sada. Koliko on daje, otprilike, znači, da imamo šta možemo ovdje da uradimo. Ja čak ovdje mogu da istreniram njega, ali šta mi znači da on bude 90? Kad svakako nije na svojoj poziciji, jedino mi znači to je Francuz. Imamo samo Andre Gomez koji je on overall, 81. Slabiji on sa overallom, nije bitno, ovako. Znači, samo da ovo se obavestim, uskoro će Dele Alli ići na 97, 98, nisam siguran, 98 ja mislim. Sad ću vam pokazati koliko mi fali za to. Evo ga. Samo da učita, evo ga, naravno tu je. Sad, znači vidite, 18 imam ovih još 2. Znači za 2 dana otprilike mi dolazi ovo i bit će stvarno super rejtovan. Također ćemo odigrati jednu utakmicu za Harrya Kanea, to je za Harry Kanea, sad ćemo da imamo samo, moramo da stavimo Cavanija na špica, pa ćemo poslije prodati Cavanija, samo nije da li je maksimalno upgradovan ili on može još naravno. 25.000, aj bar 90 da bude. Lepše izgleda kad je master kartica. Ok, super, ovo neću dalje davati skill, nikakav 83 pace, evo lepše ovako izgleda tim, nema veze. Tako da to je to, 95 overall je i ovako, znači imam plus 6, a meni dalje, znači 90, samo da imam. Znači sigurno imam 95 zarez, ne znam, 95, ne 95, 94,8, 9, tako. Nije ni bitno, idemo mi na te utakmice što su mnogo bitne, evo ovako ćemo. Team of the Year event i sad naravno igramo ovdje ove gluposti, već to znate sve. Ja kažem ne igram mnogo FIFA u zadnje vreme, ali eto bitno mi je da sam uzeo Sergio Ramos, sad vidimo sada kakav je taj Edison Cavani, da li ima 90 driblinga uopšte, mislim da nema. Nema. To je malo loše, mislim logično da nema i on dribler. Neki to recimo Alexis Sanchez možda ima, Azar, ne znam koja što ima, ajmo. Ne. Nema veze, ajmo. Evo ga. To je to. Cavani je lagano prešao i ja imam sad još jedan. Deo Werner već bi završio sve jer ipak 25 pace više je mnogo. Ajmo. To je to, završili smo ovo. Molim te daj mi skill boost za onog Ashley Younga, pošto iz njega mnogo treba. Second striker, ništa. Drugi napadač, evo ovako. Realno igram ovo sve zbog skill boostova, možete lako zaraditi coinse preko ovih evenata, ali jednostavno to ne želim samo da skupim što više skill boostova, jer mi to mnogo znači. Ajmo.
Ajmo, bravo majstore, to je to odlično, završili smo odmah ovo i sad prelazimo na napadački, ovo je jedan, hoću odigram čisto 2 utakmice da vidimo šta ćemo dobiti, pošto postoji velika šansa da se dobije čak i nešto dobro, da imamo da li je došlo nešto nam treba, kontrola lopte ne, GK ne, ok, tako da mislim da Buffonu možda treba ono za GK, ali ipak ništa od toga, ajde imamo šta je zadnji zadatak, to je posljednji zadatak, ovo je lagano, vrlo lagano ćemo rešiti sve ovo i onda naravno idemo dalje da vidimo šta ćemo sa Silvom i to, mislim to će sutra ekstra ja već rešiti do 5. pa ćemo onda 5. lagano, jer nije to toliko teško te kampanje, kad imate 95 overa laki su kampanja sve. Ajmo samo da vidimo, znači fali mi, uzeo sam već 2 igrača, znači fale mi još, pa ajde Silva, ne znam da mi treba Silva iskreno, vidjet ćemo. Ajmo, samo molim te, što pre samo učitaj, molim te, ajde daj nešto dobro od skillova, ništa, šta nam treba, holding je za 5, iako im je ništa, ne znači, ovdje ništa, shoot power, aha, ne short passing, čini mi se da je to, evo i kontre su tu, idemo znači attack, sad, jedini problem je, ako izgubim, sad ne znam da li će se vratiti poen ili šta će biti, jer ipak treba igrati protiv 88 ovog tima. Nije to onda problem nikakav, idemo, znači ovdje postoje velike šanse za nekog igrača, ajmo. Mislim, dobre šanse, kao kažem, nije ono 100% šansa za to, ali evo ga Slobodnjak, odlično. Evo nam 100% šanse sada i to je to bre, to je to, Runi 1-0, može ovako da ostane što mene tiče, ne treba mi ništa ovako pretjerano gol razlika, jer više ono malte ne Mbappe je daleko, a i kad dođe Mbappe, samo će mi poslužiti tu za francuske ikone, ništa više, jer, kažem opet, ne treba mi bukvalno Mbappe, žao mi malo što nisam ostavio Marquinhosa sad, zbog brazilskih ikona, ali dobro, nema veze, bit će jako teško svakako dobiti tog Roberta Carlosa, na primjer, ne znam ko će još biti od Brazilaca, Ronaldinho je bio, Ronaldo nije bio, ajmo, ne, bravo. Trenutno je 88 overall team, onako sasvim solidno, a poslije biti vjerojatno 120 overall team, to sigurno, nego neće stići ja do toga, kažem, vidjet ću znači, da odigram što više ovih stvari, bar da uzmem te coinse, te skill boostove i to sve što se dobija, također to mi dosta znači, više mi znači skill boostovi bukvalno nego da dođe timu der igrač, mada to je milion coinsa, tako da stvarno super. Cavanija sam inače kupio, tako sam uzeo i 2,5 miliona coinsa, ali prodaću ga naravno jer stvarno ne treba Cavani u timu. Ajmo, evo ga Edison Cavani, da imamo kakav to šut on ima. Cavani, ja! Za malo da ga zabije Cavani, ajmo, morat ćemo opet da šutnemo s njim jer ipak, ne znam, ja sam sad izložio na njegov šut bukvalno, ajmo. Bravo. Čekamo da imamo gdje je Cavani, evo ga gore, tako da idemo. Edison Cavani, dve prečke za redom, ajde vidimo da li će moći ponovo, ovaj kao da igra crossbar challenge, a ne futbol, tako da ono, stvarno je, ajmo Peti, uzimaj loptu, uzimaj. Ako se tako uopšte kaže prečka na engleskom, nisam siguran nešto, tako sam čuo, ajmo, kažem, ne znam ja baš, znam za stativu post, ajmo, ali uzmemo loptu, znači nemoj sada, imam dosta igrača i Tottenhama također u timu, tačnije, Dele Ali, ko je još tu, a ne znam, onog levog beka mislim da imam iz Tottenhama, ali mislim ne koristim ga, Velšanin, ipak nemam, ja sam nešto, ne, imam dosta Engleza, to sam nešto, imam čak 5 Engleza u timu, ajmo Sterling, možeš ti da ga daš, ne možeš, tako da super, završili smo utakmicu, ajmo. Šta mislite, znači, ajde ako možete, stopirati video, napišite šta mislite koliko će dobiti, to je da li će dobiti nekog igrača. Ja iskreno, ako dobijem nešto da će mi Mertensa, toliko, ono, to tako mislim, a znate već šta će biti s Mertensom ako dođe. Ajmo da imamo. 18 skill boostova, ne, ništa nismo dobili od igrača, tako da, nažalost nema, review all, speed plus puta 1, ok, odlično. Imamo physical mi treba, physical 1 samo, zašto samo 1? Defense ne treba mi, agresivnost ne treba, markiranje treba za Ramosa, holding ne treba mi, to stvarno imam dosta toga, ne treba mi passing, ok, generalis treba za odlično, došli su 3 komanda, što je stvarno super, long pass ja mislim treba, ne treba, long shoot treba, to mi treba, da. Sad onda imamo long shoot, pace za Sterlinga ništa, acceleration, agilnost, to je to, znači ovo ćemo odigrati naravno posle,
Ovdje već 90 overall, što je malo jače. Idemo samo rewards, šta ovdje možemo, to je šta moramo da uradimo. Ovo nije moguće, tako da ništa od toga. Hajdemo samo da odijem holding. Evo ga ovdje je heading, aha, to je za ovog Cavania. Ništa, stavit ćemo na najbolji overall tima, naravno, i da imamo samo, da li ima neka formacija s 3 štopera, zato što realno imamo bolje igrače, tako, 3-4-3 flat, evo ga. O tome sam vam pričao, vidite kako je to super, ali nemam RMLM, ovo je star gore imam, što je stvarno super, evo ovdje nema ni CDM, da li ima neka sa CDM-om, da vidimo. Evo ga ovdje. Ovo nam je realno odlična formacija, samo što ne bi bili svi masteri. Tako da eto, to je to, znači poturit ću se da dobijem Team Hero igrača, da imamo šta ovdje ima, što može da se odira još. Team of the Week ne igram uopšte, evente, da imamo samo da šta nam još fali. 2 VSTK, to je to što tiče klipa, eto ja odigram to i izbacim klip, 11 minuta traje, tako da to je to, vidimo se u nekom sljedećem klipu.